Dobro. Može. Ti svaki put ovo snimaš. Šta? A šta? Šta, otvaram pitanje? Ja prvi. Ajde, dobro. Evo, nogomet mi je postao zanimljiv. Benković, Sosa i sad ovaj mali Mora. Pa mislim, mali je toliko dobar da vas molim da mi pošaljete njegov broj telefona. Ili nam bar odgovorite da bude donor za moju bebu. Šta je ovo? Ti si skup. Ajoj, pa broj možda, možete poslati, ali ovo vidit ćemo, teško. Rezerviran sam. Gdje sam ja sad? Jesu ovo pravo pitanje? Hej ti, istetovirani dečko. Jesi li za to da mi pokažeš imaš li kakvu skrivenu tetovažu u mraku? Pa ne znam, možemo se možda dogovoriti. Vidit ćemo, možda napravim neku novu tetovažu pa ti budeš pored. Pa možemo ovo to, ali u mraku. Bojim se mraka pa može biti svjetlo. Nikola Morović je lice, tijelo, stav, igra, ma bonbon, dođe mi da ga pojedem. Šta da kažem, hvala na komplimentima. Eto. Ne znam da me pojedeš, nisam baš slatkiš, ali... Petar Stojanović, baš ja nešto razmišljam o tebi. Ti imaš 21 godinu i ja imam 21 godinu. Ti si zgodan, ja sam zgodna, a mene baka svaki dan pita kad će se udati. Tebe baka pita kad će se oženiti, koji datum nam je svadba. Pa svadba nam može biti na moj rođendan 7.10. Tako da. Pa mi smo petro djece, ništa. Pa ja bi volio 6 imati, tako da. Možemo možda početi već raditi. Svim zaljubljenim navijačicama i navijačima Dinama želimo sretno Valentino. Super, svaka čast. Hvala vama.